gledalci, drage kolege, dobroveče. Došli smo i do 21. takmičarske emisije u ovoj sezoni Unisport Challenge serijala i očekuje nas novo druženje i novi takmičari, tako da nastavljamo dalje. Ostalo je još njih petorica koji će se do kraja regularnog dela sezone takmičiti u ovoj sali, a onda ćemo videti kako će se u polufinalnim i finalnoj emisiji snaći oni koji budu među četiri najbolja takmičara. Pre nego što vidite ko će se danas oprobati u svim izazovima koje smo osmislili za naše sportiste, idemo prvo na retrospektivu prethodne nedelje. Ove nedelje sa nama je Jovan Vukosavljević, student Pravnog fakulteta i košarkaš. Zdravo, Joco! Ćao, šta se radi? Ćao, dobro. Kako si? Odlično. Odlično, hvala na pitanje. Kako si ti? Evo, odlično. Svake nedelje mi dolaze neki raspoloženi takmičari, tako da ja ne mogu biti loš. Kao što smo, na primjer, Aleksa i ja, tako? Jeste, ja bio naravno, dobar. Naravno, bio je odličan. Odlično. Bio je odličan. Očekujem isto to od tebe, pohvalio te dosta, rekao je da si dosta dobro fizički spreman. Zašto to? Ne znam ni ja zašto ti je to rekao, iskreno, ali vidjet ćemo da ću sve od sebe. Tvoje vreme kreće sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 15, 20, 21, 22, 23, ajde, ajde, 24, još 10 sekundi, 25, 26, 27, ajde, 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 28, 29, ajde, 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 30, kraj. Tvoje vreme kreće sad. Ajde, ajde. 10. 20. 30. 40. 50. Milorad Čavić se od profesionalne plivačke karijere oprostio posle, pod A, olimpijskih igara u Pekingu 2008. olimpijskih igara u Londonu 2012. ili posle svetskog prvenstva u Šangaju 2011. Posle olimpijskih igara u Londonu 2012. Jeste, naravno, to je tačan odgovor. Ostaje tada bez medalje. Da, ne znam, iskreno dvoumio sam se između 2011. i 2012. Znam sigurno da je posle onoga sa Phelpsom ostao I dalje u konkurenciji u takmičenju, ali sada kada je to prekinuo, ne znam. Posle onog incidenta, maltene, ono, imao je malo kao... Prestao sam da ga pratim, u principu. Malo je i on opao u formi, malo se razočarao po meni u ceo taj sport, tako da ne znam. Nisam ispratio baš kraj. Drago mi je da se pogodio. Dobro, ali jeste. Tako je išao je na olimpijske igre u Londonu i izmakla mu je medalja za malo. Šta si ti spremio kao izazov za mene? Da pokušaš da mi uzmeš i tih 30 poena. Ja se nadam da ću moći. Ima nešto sad, kada sam dolazio ovde, dogovorili smo se da ako bude moglo, ponesem loptu i da igramo basket napolju. Međutim, nije neko vreme, kao što vidiš, da basket. A i ja ne mogu da dobacim, mi su slobodno bacanja, dobaciš, pa ajde to kao, da, pa sam malo odustao od toga i sam onda sam smišljao, među vreme dok sam dolazio na ovamo, šta bismo mogli, onda sam se setio, rekao, u srednjoj školi je bilo kao tu par nas iz klupe, tu drugara, kao aj kao pijemo vodu, kao na eksi, kao ko može brže da popije. I to mi palo na pamet sad, rekao, ajde uzmem dve male flašice za tebe i mene, pa da vidimo ko brže popije to. Dobro. To je to. Mislim da sam tu neprikosnoven, jer inače kad pijemo ovako, to je samo i ode za sekundu, sok, voda, nije ni važno i onda to je nekih sigurnih 30 poena. To je sigurica. 3, 4, sad. Ti si lud čovek. Šta? Ostalo je još da mi sad saberamo tvoje poene i da vidimo gde se rangiraš na tabeli. Dakle, posle prve runde imao si 230 poena okruglo. Dobro. Na to smo dodali 28 poena iz druge runde i sada još 30 iz treće. To je 288 poena za tebe i verovo ili ne, taj rezultat je isti kao rezultat koji je napravio Lazar Tresović. Ovo nam se prvi put desilo, dobro, da neko ima isti broj
poena, tako da vas dvojica delite šesto mesto. Ispred vas je Milan Knežević sa 301 poenom, a iza vas je Petar Babić sa 277. Ostalo je da mi kažeš koga ćeš izazvati da se takmiči naredne nedelje. Pa naredne nedelje izazvaću, to jest izazivam Damjana Jovanovića. To je moj drugar iz srednje škole koji je sada na ekonomskom fakultetu, isto prva godina. Spreman momak, dosta visok, to duše ima oko 1,96-1 m. Ali spreman momak, konstantno je on u teretani, to voli, a to mi prvi pada na pamet. Pritom što se tiče testa opšte kulture, verovatno bi ga to obradovalo jer je takav tip, tako da eto njega. Imali ste prilike da vidite Jovana Vukosavljevića koji je bio prošlonedeljni takmičar. Videli ste i sami koliko je njegov učinak bio impresivan, ali je ipak i sa onakvim preskakanjem vijače ostao bez trke za Final Four. Ove nedelje naš takmičar biće Damjan Jovanović koji je student ekonomskog fakulteta, a koga je Jovan poslao da se danas takmiči. Ćao Damjane! Ćao Ana! Kako si? Dobro, evo, drago mi je da sam ovde danas sa vama. Meni isto tako, jako mi je drago. Šta misliš, zašto je Jovan odlučio baš tebe da izazove i da te pošalje u challenge? Pa ne znam, mislim da ću opravdati to što mi je izazvao. Mislim da ću dobar rezultat postići danas. On nije uspeo da se plasira među najbolja četiri takmičara za sada, znači misliš da polaže nade u tebe? Pa, probaću. Potrudit ćeš se. Hoću, svakako. Jesi li imao prilike da pogledaš neku od prethodnih emisija? Pa jesam. Gledao sam i ocu. Znaš kako će to izgledati? Da. Dobro. Ništa, ja ću onda za početak da ti objasnim samo propozicije. Važno. Dakle, proći ćeš kroz tri runde izazova. U prvoj rundi očekujete test fizičkih sposobnosti, gde ćeš imati po 30 sekundi da odradiš što više trbušnjaka i sklekova. U drugoj, i naravno očekujete na kraju preskakanje vijače, malo da zaboravim. U drugoj rundi očekujete test znanja iz opšte informisanosti, da vidimo kako stojiš sa opštom kulturom. Imaćeš dve grupe pitanja, u svakoj će biti po pet, jedna je nešto lakša, druga nešto teža i različito ih bodujemo. I poslednja runda je runda izazovi voditeljku, gde ćeš imati prilike da mi uzmeš još dodatnih 30 poena, a ako te ne daj Bože dobijem, ja ću tebi, nažalost, oduzeti 20. Dobro. Dobro, zapamtio pravila? Da. Dobro, hoćemo odmah na prvu rundu. Može, ajde. Damjan, evo nas na prvoj prepreci u prvoj rundi. Dakle, očekujete trbušnjaci, imat ćeš 30 sekundi da odradiš što više i svaki ti donosi po jedan bod. Kasnije ćemo sklekove bodovati duplo. Ajde da vidimo kako ti je najlakše. Pošto sam malo, tako reći, povređena, jel ti u redu da ovako? Može. Mislim, probali smo, trebalo bi da može. Hoćeš da probaš jedan? Ajde, probamo. Dobro, moći ću. Valjda ću moći da te zadržim. Dobro. Jesi li ti spreman? Da. 30 sekundi, kreće sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, još 10 sekundi, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, kraj. Bravo! Ajmo, diš se. Si zadovoljan? Pa dobro. Sve si, znači, maksimalno si ih pravilno radio, tako da svaka čast. Ajde onda odmori pa idemo na sklekove. Može. Evo nas i na drugoj prepreci u prvoj rundi, dakle, slediti sklekovi. Isto tako ćeš imati 30 sekundi da odradiš što više, ali kao što sam rekla, bodujemo ih duplo, tako da se potrudi da ovde napraviš tu neku razliku u poenima, pa da se posle na kraju vijače da se boriš za plasman u top 4. Važi? Dobro. Namesti se za prvi sklek. Tvoje vreme kreće sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, još 10 sekundi, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, kraj. Okruglo! Bravo, i ovo si sve maksimalno pravilno radio, ovo mi je najbolji takmičar do sada što se tiče pravilnosti izvođenja svih vežbi. Pa, trudio sam se. Bravo, svaki čas. Damjan, evo nas i na poslednjoj prepreci u rundi koja se vezuje za fizičke sposobnosti. Dakle, ostalo ti je još preskakanje vijače. Svaki preskok ti donosi po jedan bod s tim što ako slučajno pogrešiš, moram nažalost da te vratim na nulu i da ti brojim iz početka. Na kraju računati se rezultat koji je poslednji skor do isteka vremena. Dakle, ako ne daj Bože 5 sekundi pre kraja padneš, moraš da nastaviš. Znači, ne smeš da ostaneš onako u mestu i da ti se računa poslednji rezultat. Znači, moraš da nastaviš bez obzira koliko vremena ima. Dobro. Ima 60 sekundi, ja ću se potruditi da ti naznačim negde na polovini vremena i brojaću ti po 10 na glas. Može? Dogovorili smo se. Tvoje vreme kreće sad. Ajde, ajde, brzo, brzo. 10. 20. 30, 40, 50, pola vremena, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 112, kraj. Bravo bre, izdržao si do kraja, svaka čast, svaka čast. Je li teško, a? Ej, svi su mi momci dolazili ovde kao sa onom, jao, ma vijača je vežba za devojčice i onda kad krene, Tu je najviše njih i da tako kažem, kiksnulo. Svaki čast još jednom, ajmo na opštu kulturu. Damjane, evo nas na kraju prve runde. Došlo je vreme da saberemo tvoje poene. Dakle, odradio si 24 trbušnjaka, što je za tebe isto toliko poena. Odradio si 30 sklekova, što je 60 poena. I napravio si 112 preskoka vijačom, što je za tebe ukupno 196 poena u prvoj rundi. Jesi ti zadovoljan bodovima? Pa nije baš. Nije baš. Dobro, dobro. Nažalost, ovim rezultatom ne možeš da ideš u Final Four, jer trenutno među najbolja četiri takmičara se nalaze momci koji su imali preko 300 poena i da imaš maksimalnih 60 do kraja. Nažalost, a kada to dodamo, neće biti tih 300 i nešto. Tako da, eto, to je samo, već sada moram da ti kažem, mislim, jako mi je žao, stvarno je šteta što nisi uspeo da dođeš do nekog većeg broja bodova, pogotovo na vijači, žao mi što si pao u prvih par sekundi, a odlično preskačeš, znači videli smo da možeš da izdržiš. Idemo sada na opštu kulturu. Imaćeš dve grupe pitanja, kao što smo već pomenuli. Dakle, jednu grupu čine nešto lakša pitanja i tu ti svaki tačan odgovor donosi po 2 poena. I imamo nešto težu grupu u kojoj ti svaki tačan odgovor donosi po 4 poena. Jesi ti spreman da krenemo? Može. Dobro. Idemo na prvo pitanje iz prve grupe. Koja engleska složenica označava film koji donosi veliku zaradu? Pod A, bestseller, pod B, blockbuster ili pod C, thriller? Možda pomeniš još jedan moment? Naravno. Koja engleska složenica označava film koji donosi veliku zaradu? Dakle, obrati pažnju, film
Pod A, bestseller, pod B, blockbuster ili pod C, thriller. Ajde da krenemo pa redom. Pa pod B, ja bih rekao. Znaš dobro, blockbuster je naravno, to je tačno. Idemo dalje. Na predstojećem svetskom prvenstvu u fudbalu, titulu šampiona će pokušati da odbrani koja zemlja? Pod A, Španija, pod B, Nemačka ili pod C, Brazil. Ko je osvojio prethodno svetsko prvenstvo? Pa, prethodno svetsko prvenstvo je osvojila Nemačka. Tako je, naravno, to je tačno. 1-0 u finalu protiv Argentine, vidjet ćemo šta će se desiti ove godine. Idemo odmah dalje. Koji britanski list se u prevodu zove Čuvar? Dakle, mislimo na dnevni list kao mediji. Pod A, Guardian, pod B, Sun ili pod C, Independent? Pa pod A. Naravno, i to je tačan odgovor. Idemo odmah dalje. Šta je potrebno da bi se čuo Vox Populi? Pod A, anketa, pod B, skupština ili pod C, referendum? Zvijem, možeš još jednom moram. Naravno, naravno. Šta je potrebno da bi se čuo Vox Populi? Pod A. Znači, Vox Populi zna šta je, to je latinska složenica koja znači glas naroda. Dakle, šta je potrebno da bi se čuo glas naroda? Pod A, anketa, pod B, skupština ili pod C, referendum? Dobro, razmisli. Referendum. Naravno, naravno. To je jedina prilika koju svi građani mogu da iskažu svoje mišljenje. Dobro, i idemo na poslednje pitanje iz grupe lakših pitanja. Sikstinsku kapelu je oslikao pod A, Van Gogh, pod B, Leonardo da Vinci ili pod C, Michelangelo? Rekao bih da je pod C. Tako je, i to je tačno. Eto, odlično, očistili smo ovu prvu grupu. Ajde onda sada tako da nastaviš i u drugoj. Prvo pitanje iz druge grupe pitanja, koje su nešto teža, glasi. Izraz šarauba koristi se u kom sportu? Pod A, fudbalu, pod B, hokeju ili pod C, rukometu? E sad, polako. Jesi čuo nekad za taj izraz? Moram ti priznam da nisam. Nisi, dobro. Šarauba je izraz koji se koristi za, ajde da tako kažem, iznenadni okret kojim se postiže gol. Znači, izvodi se onako telom, to je rotacija, prelazak s jedne noge na drugu, pravi se okret i šta misliš, sa čime bi to povezao? Pa onda, znači, fudbal, hokej ili rukomet? Šta misliš, da li je to, gde je to izvodljivo? Pa sigurno da je u rukometu. Naravno, naravno, i to je tačno. Idemo na drugo pitanje. Koji je pored francuskog i nemačkog treći zvanični jezik Luksemburga? Pod A, engleski, pod B, luksemburški ili pod C, holandski? Pa rekao bih da je pod B, luksemburški. Naravno, i to je tačan odgovor. Idemo dalje. Na crtani je tajni program spoljašnje i nacionalne politike Srbije koji je napisan 1844. godine za koga? Dakle, dobro, vratite pažnju. Pod A, za kneza Aleksandra Karađorđevića, pod B, za Milana Obrenovića ili pod C, za Aleksandra Obrenovića. Znači, ajde, gledaj onako da odrediš sebe hronološki. Ne, možeš da pročitaš, još sam samom odgovore. Naravno. Dakle, knez Aleksandar Karađorđević, pod B, Milan Obrenović ili pod C, Aleksandar Obrenović. Znači, dobro razmisli, kad je ko vladao od prilike, znači 1844. Da, onda je pod A, knez Aleksandar. Jeste, tako je. Jeste, pravo si Obrenović su bile nešto jasnije. Idemo na četvrto pitanje. Enolog je poznavalac pod A, piva, pod B, rakije ili pod C, vina. Ovo pitanje je onako u skladu sa studentskim životom, jel? Da, ko nas uskoro svi enolozi. Pa rekao bih da je piva. Piva? Vina, izvini, pogrešio sam, ispravit ću se, vina. Jeste, jeste, naravno. Mada mislim da su kod nas ljudi veći poznavaoci rakije, ali do tog termina neka bude, pričat ćemo o vinu. I idemo na poslednje pitanje. Mauzolej, Taj Mahal, nalazi se u kojoj zemlji? Pod A, Indiji, pod B, Turskoj ili pod C, Ujedinjenim Arapskim Emiratima? Pa u Indiji, Taj Mahal se nalazi u Indiji. Jesi, naravno, i to je tačan odgovor. I to je 30 poena za tebe na testu opšte kulture. Hajde sada malo da popričamo. Rekao si mi da si prucoš, da ovo je za tebe prva godina studija, studiraš ekonomski fakultet. Kako ti se čini za sada? Pa okej, ima mnogo da se radi. Ja sam malo mislio da je lakše, ali potreban je baš
svakodnevni rad i da se uči dosta. Jesi uspao da se navikneš na... Pa, trudim se. Na to svakodnevno učenje. Pa, to još radim na tome. To se stiče vremena, da. Ima vremena. Ono što mi je jako zanimljivo, rekao si mi da nisi trenirao do sada ni jedan sport, je li tako? Da. Zašto mislim, se onda... rekreativno sam možda... Naravno, da, naravno, ali nisi sad, da kažem, trenirao baš u nekom klubu neki određeni sport. Da, ozbiljno se nisam bavio nekim sportom. Mm-hmm. Malo sam išao nekih možda godinu i po dana u teretanu. Ali odlično si se pokazao, znači ne, pa, fali, da, ti, ne fali ti fizička spremnost. Da, u formi sam. Dobro. Čime se baviš pored fakulteta? Imaš li neki hobi? Pa bavim se muzikom, već Farno? Da, 10 godina, sviram harmoniku i time pored ovih studija se još bavim. I kako ide na tom planu? Šta ti je neki glavni cilj? Pa dobro, to mi je nešto ono usput pored fakulteta. Pa kako usput, 10 godina se time baviš, pa ne, molim te sad. Pa gledam sad ono nekako fakultet da mi sad bude primaran, pošto ovo, ono, već sam ovladao time, već sam naučio to. I ono, to mi dobro dođe, ono, ne znam, za džeparac pored fakulteta, za taj studentski život i tako. Koju vrstu muzike najčešće sviraš? Pa uglavnom ovo sad, narodno, zabavno. Znači, da. Veselja ova, pa, da, svakodnevna, da. Dobro, znači, uveličaš rođendane, pa, da, tako da, je, odlično, odlično. I jel može lepo da se zaradi? Pa, ne sumnjam, naravno. Koje može. Kolo se najčešće traži? Pa, zavisno se od sve to. Najčešće ono Užičko, Vlaško, da, i to je klasika, to, pa da. Da. Dobro, i kako uspeš da uskladiš obaveze? Koliko moraš u kontinuitetu da vežbaš na harmonici? To me sad baš zanima. Pa, ona zahtjeva baš dosta, ali on, pošto sad ne znam, imam i te studije, trudim se, jako je bitna ta organizacija, da se to neko vreme pravilno rasporedi i za fakultet i za vežbanje harmonike. Dobro. I reci mi, jesi li uspevao do sada da ispratiš možda neku utakmicu studentske lige, jesi li išao možda da podržiš fakultet? Nisam još, ali potrudit ću se u narednom periodu. Da, ispoštaš kolege, da, malo da odeš da gledaš, a da kreneš da se baviš nekim sportom, možda, pa, da zaigraš za fakultet. Možda i to, da. Imaš, ja bih hvala, da. Imaš visinu i za odbojku i za košarku, tako da tu možeš malo da se... Potrudit ću se i to. Da uđem u neki tim u naredno vrijeme. Dobro. I reci mi za kraj ovog, da kažem, neformalnog razgovora, šta je neki tvoj cilj? Šta bi volao da budeš za nekoliko godina kada završiš fakultet? Da li bi radije ostao u muzici ili... Pa što da ne... A što da ne oba, jel da? Da, ja bih volao oba, sad, ko zna, mislim, šta će se tu izdešavati, ne znam. Ali šta je neki tvoj cilj? Šta je tvoja zamisla u svemu tome? Pa ne znam, ja bih nekako više voleo, mislim, sad glupo mi je da kažem, ali možda ipak da se bavim ekonomijom nekom za 10 godina. Harmonika, mislim, ono uvek, ono, svirat ću ono, ne znam, za sebe kad budem prestao da se bavim ovako, da sviram. Ali voleo bih ekonomijom da se bavim u budućnosti. Dobro. Idemo onda na poslednju rundu. Ostalo je da mi kažeš u čemu ćeš mi zazvati za ovu treću rundu, da vidimo da li ćeš dobiti dodatnih 30 poena. Pa evo ovako, ja sam razmišljao da ti izazovem u izdržaju u čučnju. Da prvo ti probaš, pa vreme koje ostvariš, da se meni duplira. Da. Dobro, da poruš. E pa pazi, mislim, to je baš onako ambiciozno. Pazi, imala sam jednom plank i dosta sam se dobro pokazala. Tako da, potrudila bih se i tu, ali nadam se da mi bivši takmičari, prethodni takmičari neće zameriti, ali pošto mi je povređeno koleno, ne bih mogla da izdržim. Tako da, ajde ovako, pošto tebi tih 30 poena svakako ne donosi sad neki... ne može da ti donese plasman u Final Four. Ja se nadam da mi ostali momci neće zameriti, da će ispoštovati to što sam povređena. Tako da ću ja tebi dati tih 30 poena. Pokloniti. Pa, može tako da se kaže. Tako da, eto, mi sad možemo već da saberemo poene. Nažalost, neće biti te treće runde, ali ti si bio odličan do sada, tako da i nije greo to da ti poklonim.
Pa. Da ti kažem, pa. Hvala ti, hvala ti. Dakle, na prvoj rundi, odnosno u prvoj rundi imao si 196 poena, na to smo dodali još maksimalnih 30 sa testa opšte kulture i sada imaš još dodatnih 30, tako da je to za tebe ukupno 256 poena. Taj rezultat tebe vodi na 12. mesto na tabeli, iza Marka Stanojlovića koji ima 259 i ispred Stefana Aleksića koji ima 216. I za kraj treba još da mi kažeš koga ćeš mi poslati u narednu emisiju. Pa evo ovako, ja bih izazvao za sledeći put mog drugara Bojana Bajagića, koji je sad trenutno na DIF-u. Tako da mislim da bi on trebao da se pokaže. Pa čim je na fakultetu sporta, pa morat će da se pokaže. Dobro, znači očekujemo Bojana naredne nedelje. Damjane, šta ti kažem, hvala ti puno za vreme koje si izdvojio za ovo naše druženje danas. Hvala i tebi i tvojoj ekipi, meni je divno bilo danas, lepo smo se proveli. Nama je isto tako bilo zadovoljstvo, stvarno. I ja se nadam da ću sledeći put, kada ti i ja dođemo u tako neki okršaj, da ću biti spremna za izdržaj, pa da vidimo onako neformalno da li ću moći da te dobijem. Dogovoreno? Naravno. Hvala ti puno. Hvala ti. Vidimo se. Bila je ovo još jedna emisija Unisport Challenge serijala, a Damjan Jovanović bio je naš 21. takmičar. Naredne nedelje, 22. biće Bojan Bajagić, a posle njega ostaće nam još 3 takmičara do kraja regularnog dela serijala. Posle toga idemo na Final Four. Hvala vam što ste nas pratili i ove nedelje i vidimo se narednog četvrtka.